Pozdrav svima, htjela sam s vama da vam pokažem sistem koji uvodim u novom planeru za sljedeću godinu obilježavanja stranica pomoću vaših traka. Htjela sam da sve stranice koje služe istoj svrsi budu obeležene na isti način, ali da ne koristim tabove za to, zato što bi mi, kada sam pravila previše tabova, bilo mi previše nabuđeno u planeru i uostalom ovo ne koristim non stop tabove, mi služi da obeležim dan, da lako dođem do dana ili do mjeseca. Ovo što sam obeležila služi da kada jednom nedeljno planiram nedelju, uključim sve liste koje su vezane za planiranje te nedelje. Znači i mjesečne i dnevne rutine i ono što treba da se uradi u tom mjesecu, što je deo godišnjih rutina. Znači sve što koristim kada jednom nedeljno planiram narednu nedelju, sam obeležila na isti način. Ovu loši trakicu sam kupila u ofisu. Većina mi se nije sviđala, ali ova mi se baš svidala. Ne znam kako da je fokusiram. Uglavnom, nekako je boja plavo-zelena, tirkizna. I pastelnije je, nije jaka i mnogo mi se sviđa. I bila je samo jedna, možda u nekim drugim ofisima ima drugih. Ali bila je oko 100 dinara, tako da je cena super. I ima nekih drugih, možda vam se dopada neka druga. Znači, trenutno ih imaju u onom, ne ovakve iste. U onom ofisu koji je kod pete gimnazije, koji ja mislim je najbolje snabdeven. Moguće da oni u Sarajevskoj imaju isto više stvari, ali ovdje sam našla. Dakle, što sam uradila i kako to izgleda? Kada okrenete strane, vidite ove linijice, tačkice, šta god. E, to je od vaše trake. Znači, sad jednom rukom pokušavam da ovo izvedem i da snimam. Znači, svaku važnu stranu sam obeležila sa obe strane sa voši trakom. Znači, zalepila sam na ivicu, preklopila ivicu i samo se isekla. E sad morate pažljivo da sečete ivice, ali izuzet toga je prilično jednostavno. I tako sam obeležila sve strane na kojima su mi bitne informacije. Recimo, sad ću da... Drugačije bih vrtala da ne moram da snimam sa drugom rukom. Ali otprilike ovako, vidite da je svaka strana na kojoj je neka bitna informacija obeležena tako. I također, na taj način mi je obeležen brain dump. Znači, zato što ću da gledam i tu listu sa brain dump idejama i nečemu što mi... Znači, jednom ili dva put nedeljno baš pišem brain dump, a kada se setim nečega, potrudim se da ga zapišem tada odmah u brain dump. U svakom slučaju, znači, svi listovi za brain dump su mi obeleženi ovako. Tako da kada hoću da planiram cijelu nedelju, odmah znam na koje stranice idem da bih vidjela bitne informacije. I mnogo mi se sviđa ovaj dezen, ali vidjela sam i neke plave lepe. Ovo je traka iz Arsa i valjda se nije lepo zalepila, ali imali su u Arsu ove marble. U paketu je dve trake, jedna tanja marble i kao ova. I jedna ovako debela, mislim da je cena u Arsu bila 390 dinara i našla sam ih u onom Arsu u Rajićevoj. I sad naravno na AliExpressu ima mnogo većeg izbora, ali ovo je ako želite da odete i odmah kupite i da vidite šta ima od izbora. Konačno kod nas ima bar nečega da se bira, meni marble sve jedno treba i odgovara. Ali planiram da naručim veliku količinu različitih. Mada ova kolo šema mi se sada već baš sviđa, bojim se da ne preteram sa drugim. Ok, nadam se da vam se sviđa ideja i vidite kako se vidi. Znači, ovdje mi je brain dump, a ovdje su mi godišnje rutine, mjesečne rutine, tako neke stvari koje su kao, imam čak i kao džak, imam raspored za nedelju nekih stvari koje su fiksne, kao raspored časa. I to je to.